Jel može? Evo da ti pomognem, samo malo. Ja mogu da pomognem. E, tako tu. E, bravo. Evo. Tu. Svaka čast. Evo. Sada ćemo da se potrudimo da udahnemo vazduh tako da vazduh ispuni vaše stomačiće. Jel može? Pa ćemo da probamo i onda da izbrojimo do 3 i da izdahnemo vazduh. Evo, ja ću vam prvo pokazati, pa onda vi. Važi. Da. 1, 2, 3. Treba li još jednom da pokažem? Ne, hajmo zajedno da probamo. Hajde, udahnemo. 1, 2, 3. Izdahnemo. Još jedan put. Hajde, još jedan put. 1, 2, 3.